promeniš, šta? Na takva meta da moraš promeniti. Da. Je, da. A, tužno, onak free. Set face. 5 kuna vrijedi, onak, koji kurac. Dobro, vrijedi 20. A, za sad sve dok me ove ne opeljuši. Samo ne, Agripta, jer se dalje i nemoj imati jedan. A ja moram imati Tengu i One for One, a ti imaš jednu Kristiju, Hyperiona u ruci i još jednu Hyperiona, još jednu Kristiju. I od tako vam te pobjedio sam s njim 3-0. Wow. Ništa, ništa. Treba si ostati doma. Ne mi zadnju kartu samo gledati. Prati ga, gledaj zadnju kartu u deku, da nam namještavam. Ja ću prijeti. Dva puta redni. Pobjedio sam. Ja sam pobjedio, žao. Šao mi se. Odmah Exodia. Odmah Exodia, bam! To mi je ono, alternative win. Ne. Znači ti tebe ni Yugi topat Exodia. Ja to mogu negirat, ja ostavno kažem. Prednog sam. Ja sam, to nisi uzal. Ok. Jel imaš još Orin Flight? Ferial u ruci. Ok, negiraj Ferial. I Destroja. Šta je bilo? Ništa. Kome treba? Da. Nemam ništa. A ti gaš ono kad se sjetko biti? Kaj si uzao? Agenta ono, kaj zvijezdu traži, ok. Reci dalje. Baži če! Samo on efekt mil 3. Boži, daj, kaj si tu? Može. Ništa je. Ima baca i tisuća. Gubiš koliko? 900? Da. Ajde, možeš. Jednog dana. Čekaj. Sad sam mu rekao, juuu! Sjebao me, frajer, sjebao me na psihologiju, to ja radim inače ljudima. Možeš li ti dam plat 1500, moraš 500 po 500? Mogu i sve da dam. Možeš. Samo ne praš koliko puta ćeš platiti. Šesti. Može samo jedan put. Može ti joj jedan put. Da šeš platiti. Ne bre, ti joj jedan put. Mogu. Jebut po jebut. Ok, zar je važno? Može važno. Oči još. Skin, skin, hajde još. Česti stola ćemo još. Čekaj, čekaj. Ovo je fule gubi. Na frajer je... Fanca. Moram ti pomoći malo. Ja bi istotno volio da staviš prišu. Pa ga bi volio, a ne ono govno tvoj mu. Ja. Znači samo. To znači da. Čekaj malo, ako ti ja... Kad ne znam. Ja nemam redu, ne proti samo, proti. Nije, prijatelj, imam Dark Hollow, čekam. Čekaš ga. Čekaj sam da ću zapučiti neki trener. Dark Hollow, trooper napadne jedan. Može i recimo ga napadom ubija možda teče ti. Da, sve. Pa prođi. Luka? Šest. Ja nemam više. Kako mi je najljepši?
Jel damo imamo defensi? Ima 1800 defensi? Ne, dobiva i on. Već ima 2200. 2200? Ima 2209. Je nezgo. Samo znači. Jel to možeš negirati sa Orange Lightom, di teč? Sad kad je tijelo na normalno motoru, sorry, sam što je izdavljeno. Otimaš kartu, vod. Imaćeš 3, di teč? Ovo je moj ime. Dobro, sam skučio da mi da tamo. Ok, sad ću zbroj ponovno, sandwich. Trooper je sad destroy ili sandwich? Ne, već ćemo. Nećemo. Već ćemo. To je Sony Ericsson. Sve nešto toki. Kako čekam da se može, da vjerujem da imaš kao dobro što si sedao. Kaj? Halo? Mama, dao sam Tube Raider za iPhone. Da, ću se sada, dobro. E, ovo nisam očekivao. Može sam. Se može kačena? Kolo to tanke? Ne. Sad ti kažeš, uradi proći. Efekt? Kada je efekt? Da si uzme generaciju. Ha, onda je dobro. A nemaš ni ti spešno sam. Pa dva tokena ima. Mobitel je bio token. Denji. Mrtvi, tenji. Samo. Aha, koliko imaš Wi-Fi još? 5-4. Aha, ovo ima 400 više. Znači 5-8. Pa te, 3% igra. Ok, 3-300. 3-200. Znači gubim, 1500. Ja sam na 6,5. Može. Igra. Ili prišti. 3-200. Jer ima 300. 3-2. Riko! Kako? Riko! Riko! Perfekt. Samo malo. Koliko na ima? 300. Okej. Imaš i to. Nema me, ba, tu da me sve ponegiraš. Jebena Kristija, top dekan Rika, tako jebno.
Ti ne pozumije odano. A u ruci one for one, second call of the hunter, kaj u ruci sve ima. Sve. Mogu si li moja den dojel ne dođe skoro. Ne mogu special sam na polo. Da, Krisi, ja mrzim. Mrzim Krisi. Jebe Kristija. U Japanu je igro isto ovdje za Tengua. Ne, čudno, tam nije ni bilo ni Tengua, ni Turgajdova, ničega. Znamo da će peri dobro. Smio. Veler na GPA. GPA je prošao napad i sve. Može on da ga autoga pilotno? Ne može battle phase. Baš je fazi. No, ali ne fazi. Ako baci, mislim na ne. Može ga vratiti neko. Dobro, ali ovaj nema... Kaj ga je ni bilo? Samo prašite. Prvo sam Pegas za 40 kuna. Kristan Pister. Dvakar. Ajde, kaj, stop dek mamicom, ne mogu. Šta, dvostruka opasnost, dvostruka prijetnja. Šta, pico? Matematika mi uvijek je dobro. 26. Uopće sam ti da je sve. Sada vas, treba zapaliti. Ne, ovo... Čak se ga nije uvijek. Sam uvijek uvijek. Jednog dana, kad boš počeo bolje dečke, javi se meni. Znači, nisam meni baš ovo. A ovdje? Nije maći malo. Je, malo. Neću to. No, porne mi podijezu. 900. Da. Došao je kao. Bao me, kura. Mokni to. Znači sad se na jedna kartnja uči. Čekaj, možda i nema jedna. Ma ide. Nešto voda nas, neki krumpir nas. Nešto sad je učenje. Ja mogu i da stavim. Ne, pa htjela je. Smota, ozbiljno ti kažem. Pet. Ne, mi stavim dobro.
on je dobar. Znači, Librarian, Tengu, Disease Armor, Console, a ne, neće da si. Sporučenje, ti, Krva Tengu potegnem, pa ću grišati. Tengu. Macan, Ja sam sam malo, ja sam pola aktivirao. Kako je pivda je? Kako ga je povukio? Kjergite. Spirit Reaper van. Kako znaš da je Reaper? Ma znam, vidim u očima. Tetejaj. Makni Reapera. Tetejaj. Makni Reapera. Animal. Smatrati li da nastavim dalje? Kako hoćeš? To je to, gotovo. Imam 900 life-a, to je to ja. Top deke! Ne, pa